mi smo već dugo igrali zajedno, to je već bila treća godina da je onako dosta igrača na okupu. Mnogo smo se dobro poznavali, mnogo smo se lepo družili i na sve to smo imali jednog fenomenalnog trenera koji je bio izuzetno hrabar trener, koji je nije se plašio da se suprotstavi najvećim ekipama i da izađemo i visoko i u pressing i gore i da bez straha ikakvog da igramo i dao nam je veliko samopouzdanje. To je pokojni Bogić Bogićević. Kako kažu, general je najvažniji, jel tako? Znači, možete vi da imate i najbolju ekipu, ako tu nije neko ko će sve to lepo da sastavi, ko će da drži atmosferu pod kontrolom, koji će da drži disciplinu, koji će da napravi pravu i taktiku. Tako da mislim da je izuzetno važno. Sad ne znam da li je najvažnije, ali sigurno da je trener stvarno od onako jako velike važnosti za svaku ekipu.